Bravo, reci, koliko imaš godina? 4. I koliko već treniraš tenis? 2 godine. 2 godine? I zašto voliš baš tenis? Šta ti se tu dopada? Pa kad treniram tenis. Aha. Ko ti je trener? Mama. A s kim najviše voliš ovde da igraš? I s kim najčešće treniraš? S kojim drugaricama? S mamom. A s kojim drugaricama? Jeću. Aha, dobro. Hvala ti. Ko će sad? Kako se zoveš? Ana. Ana, koliko ti dugo treniraš i koliko imaš godina? Ja otprilike 1 godinu. Aha. I šta? Ja ću ove godine 9. Da napuniš? Da. Jel si krenula da se takmičiš? Ne. A šta na treninzima voliš? Koje vežbe voliš da raditi? Ili koji deo treninga? Pa volim i kad se igramo, a volim i kad treniram. A mečeve? Mečeve inače ne igramo tako mnogo. Aha, ne igrate tako mnogo, dobro. Ko će sledeći? Petra. Petra, koliko ti imaš godina? Ja ću sad za mesec dana 10. Aha, i zašto ti voliš baš tenis? Zašto tenis, a ne odbojka, košarka? Nisi razmišljala? Ne, nisam razmišljala, samo nekako volim da udaram lopticu i nekako se smirujem. A s kim ovde najviše treniraš? S kojim drugaricama? Pa, zavisi kad. Sa? Kako se ti zoveš? Janja. Janja, koliko imaš godina? Ove godine sam napunila 9. Jel si ti počela da se takmičiš? Nisam. Jel planiraš? Možda. Vidjet ćeš. Šta ti voliš na treninzima? Koji deo najviše? Ja mislim da je i Petra isto to, ali... Zaboravila da kažem. Pošto smo obe veoma agresivne, volimo da udaramo jako mnogo ljude, tako da reketom ne bi bilo loše. A čuli smo da se smiruje, tako da... Pomenula je ona tu tematiku. Dobro, hvala ti puno i da napredujete lepo ovde.